Zašto su ti stopala i šake uvek hladni? Ostani do kraja videa i sigurno ćeš se ugrejati i naći rešenje za tvoje šake i stopala. Ovde ću ti pokazati tačne uzroke šta se dešava, bilo da su u pitanju hormoni, da li je u pitanju višak nekih minerala, pa možda da li je u pitanju stres, štitna žlezda i tako dalje, ima puno nekih informacija, ali krenut ćemo redom. Kada treba da se zabrineš? Ako su ti stopala ili prsti hladni, bolni, menjaju boju, tipa plavkasto, crvenkasto, ljubičasta neka nijansa, ako je jedno stopalo hladno, drugo, da kažem, neke normalne temperature, imaš neke rane, ulcere, nagli otok, sumnjaš možda na trombozu ili ponekad kad imaš onako kao neko gulicanje, gubiš ili osjećaj, tome slično, odmah se javi lekaru, uradit će on potrebne testove i krenut ćeš sa lečenjem. E sad, ako nemaš ništa od ovoga, idemo dalje. Šta je uopšte hladno? Ako si se ceo smrzao, to je metabolizam. Jednostavno, nešto se dešava možda sa hormonima, T3, T4, možda je anemija u pitanju. Ako ti je trup topao, a ruke, noge hladne, to je onda već do cirkulacije, do te vazokonstrikcije. Jer jezgro, nekih 37, da kažemo neki optimum, ruka mora biti, da kažemo, hladnija, u smislu bar nekih 32 do 34 stepena. Sa ovim problemima, ne samo ovima kojima sam nabrao, nego i nekim drugim, ruke mogu da budu i 23-26 stepena. Skoro pa kao, te temperaturu u sobi. To je znak da krv ne ulazi tako dobro u periferiju našeg organizma. Šta možeš da uradiš, da kažem, odmah? Postoje nekoliko treninga, da tako kažem, gde možeš da hladnom vodom utičeš na zagrevanje svog organizma. Da li ćeš da uzmeš neku koficu, bilo šta, i možda da staviš 1/3 da ubaciš led i dodaš vodu. Uravniš stopala i šake ili kako već ti misliš, minut 2, dok ne osetiš blago grejanje iznutra. Jer ti si tada napravio stimulus, automatski se povećaju mitohondrije u zidovima svih tih krvnih sudova, povećava se oksigenacija, čiste se laktati i resetuje se, da kažemo, autonomni nervni sistem. I ako to radiš 1 do 2 puta dnevno, bar neka 3 dana, a možda nekad malo i bude duže, ti ćeš sigurno osetiti veliku promenu. E sad, ako imate neke bolesti, to je sad mnogo važno, bilo da su autoimune, Raynaudov možda fenomen, možete da dodate B1 u nekom od oblika. Pošto ih ima više, može da bude benfotiamin, ali ponekad znatno pomaže da se, da kažem, u konsultaciji, naravno sa doktorom, sve što ovo pričam, može da pomogne značajno kod te periferne neuropatije. E sad, mnogo je važno da shvatite da provođenje toplote je jedan od faktora da se brzo, da kažem, ugrejemo. Ako vam treba instant za trenutno olakšanje, koristite ono što smo mi kao deca, one kao termofore, one velike, gde možete onu, da tako kažem, tečnost da zagrejete, flaša faktički sa toplom vodom može to isto da radi, i ona mnogo brže zagreje nego ovako neko grejno telo. Iz kog razloga? Zato što ta vlažna, po znacima navoda, toplota bolje provodi toplotu nego, na primer, suvi gelovi. Vidjeli ste ono, naročito, ne znam, skijaši, planinari imaju, ono kada kliknete pa se ono zagreje. Tako da, eto, to čisto može da bude nekad brza varijanta. S druge strane, mnogo je bitno da pokrenemo krv u svim krvnim sudovima, naročito u venama. Vi možete za minut 2 nekih ritmičkih pokreta stopala. Znači, da li je to tipa napred, nazad, levo, desno, kruženje, onda mrdanje prstiju, da stimulišete, da se pojača cirkulacija i samim tim da dopremite više krvi i automatski će se podići temperatura. Ako na to dodate možda 5 minuta, 10 minuta nekih čučnjeva, hodanja ili onog skakutanja u mestu, već posle 20 minuta neke fizičke aktivnosti, kapilari moraju da se prošire i onda dolazi do angiogeneze, gde faktički mi pravimo nove krvne sudove. To je jako važno, jer dešava se, ali je jako retko da osobe koje su dosta fizički aktivne
imaju problem sa perifernom cirkulacijom. Naravno, kažem, imaju mnogo bolesti, dijagnoza i svega, pre svega ovoga, uvijek se konsultujte sa lekarom ili farmaceutom, to ponavljam uvijek. Pominjao sam u nekim videima azot monoksid, koliko je važan za celo naše zdravlje. Kako možete jednim receptom, jednim zdravim napitkom, da isto potpomognete svojoj cirkulaciji? Znači, uzmete blender, ubacite pola čaše soka od cvekle, ili, ako je već blender, možete samo iseckajte sitno pa će onda smelje svejedno, ubacite kašičicu nara, ili sok od nara, što vam je lakše, jednu kašičicu svežeg đumbira, to je pola kašičice kurkume i jednu kašičicu limuna. Dodajte pola čaše vode, možete kokosovu vodu, zbog ukusa ko voli, izblendajte i popijte ujutru. Posle toga, nekih 5 do 10 minuta, odradite neki trening i onaj lagani kod kuće nešto šta možete, vi ćete stimulisati fizički, iznutra, zbog svih ovih zdravih, da kažem, sastojaka, ćete povećati azot monoksid. Kada njega povećate, automatski cirkulacija postaje bolja. Možete uvek, znači, da se igrate, da kombinujete, može varijanta tipa jedna čaša soka od cvekle, možda pola, 1-2 kašike limuna, pola možda kašičice meda ili neka prirodna zamena koju vi hoćete, možete i ostalo sve, možete kuvate čaj od cvekle, znači šta god, ali ovi sastojci, naravno, ko sad ima, pošto dosta ljudi, ja nešto kažem i sad ljudi budu bukvalisti. Znači, ja sve što ovde kažem, vi treba da prilagodite sebi. Ja kada pričam nešto, ovo je opšta informacija. Ako ovaj video pogleda 100.000 ljudi, od 100.000 ljudi neko sigurno ima dijabetes, neko sigurno ima neko drugo oboljenje. Znači, vi sve što čujete, ne samo od mene, bilo šta što nije vama rekao uživo lekar ili farmaceut, vi treba da imate sopstvenu svest, odgovornost, da razmislite o tome i da se konsultujete uživo ako niste, da kažem, zdrava osoba. Znači, ako imate neko zdravstveno stanje, ako imate određenu terapiju. I onda, para ljudi, jer to se stalno ponavlja na nekom videu, tipa možda 100 komentara, od toga 2-3 komentara bude nisi rekao za ovo, nisi rekao za ono. Ja ne mogu sve da kažem u svakom videu. Na vama je da vi imate svest i kažete, ako ste, na primjer, dijabetičar, pa sigurno da nećete da uzmete onda, ne znam, med ili tako nešto. Ili neko sad skoro napisao, ja imam kao hipoglikemiju, znači nizak šećer, pa ja sada prestanem da jedem šećer. U smislu čak ni med ili bilo šta. Pa naravno, niko to nije rekao se srušite negde. Znači, prilagodite sve sebi. Idemo dalje. Što se tiče stresa, koji je danas jako veliki, hroničan stres utiče na naš simpatikus. On se bori na taj način što suzi krvne sudove, naročito arteriole, a parasimpatikus ih širi. I sad je tu poenta šta možemo da radimo za naše opuštanje. Da li će to biti kroz disanje? To je jedna od osnovnih stvari. Znači da se smirite, da se opustite. Primjer, udah, potpuno lagano. 5 sekundi udah, 5 sekundi izdah. Bez forsiranja. I nekih 5 do 10 minuta. Možete malo da napravite pauzu. Znači udah, pa pauza, pa izdah. Izdah može da bude duži. I uvek treba da bude duži jer mi generalno više zadržavamo, a treba da izbacimo sve to. Dodajte molitvu. Dodajte meditaciju. Nešto šta će vas da smiri, jer automatski vaše telo se onda opušta, dovodite u prirodno stanje, koje je ovako, da kažem, potpuno normalno, ali danas živimo tim tempom, pa nije normalno. Pišite zahvalnost, pozovite nekog kome ste kog jako volite, pa popričajte s njim 5 do 10 minuta, uzmite papir, zapišite 10 stvari na kojima ste zahvalni danas, ali iskreno iz dubine srca, već ćete da se smirite. I onda, kroz te vežbice, vežbamo takozvanu neuroplastičnost, da znači mi automatski kroz ovaj naš frontalni korteks sve bolje gasimo stres. Može se desiti da imate nizak nivo natrijuma, nizak pritisak, kako god. Da li je to možda zbog neke dijete, zbog posta, zbog povećane diureze, to je sad već individualno, ali kada smo na unosu i imamo onako nizak unos ugljenih hidrata, mi gubimo tečnost, zato što i so, naravno, ako je automatski nizak pritisak, vrlo je verovatno, i naročito kad je nizak natrijum, vrlo je verovatno da će stopala biti niska. Znači, rešenje je morska so,
više vode, proverite krvni pritisak, to bar kući možete, ne morate kod lekara, a sa druge strane, ako imate tipa Disonovu bolest, neke probleme sa hormonima, naročito sa adrenalnim, neki mineralni disbalans, sve to utiče na taj status natrijuma i te osobe faktički žude za solju, bukvalno. E sad, veliki problem danas je štitna žlezda. Znači, bilo da je to Hashimoto, hipotireoza, uvek se postavlja klasika, jedno i neko od najčešćih komentara je stalno mi hladno. Zato što nama treba jod, generalno, za sintezu, a sa druge strane selen, da možemo da preradimo i konvertujemo, znači sve to, taj da kažem hormon, neaktivan u aktivan, čisto da ga prebacimo. Hashimoto često dobro reaguje na selen i uglavnom će vam endokrinolog naravno dati kao podršku imunitetu, zato što je on jako dobar za imunitet, ali važno je da kod svih ovih stanja ne tumarajte sami, ne tražite neka rešenja sami. Znači, nije ni na odmet da pitate za 2-3 mišljenja. Idemo dalje. Jod je jako važan i, na primjer, iz morskih plodova tu imamo direktno najprirodniji jod, kako možemo da unesemo. Jer deficit joda često se pokazuje kroz spor metabolizam, kroz umor, suvu kožu, hladnoću. Mnogo je bitno, naročito kod dece i trudnica, zbog tog razvitka kognitivnih sposobnosti, IQ bude dosta nizak. I imate i tu suplemente, ali ono što je važno da shvatite da kroz ishranu, ako možete da unesete, jer ta sva morska hrana, iako mi ovde nemamo more, jel te, pa onda je možda lakše suplement, ili da se nešto kupi, ali pitanje kakvog je to, da kažem, stanja, da postoji mnogo tih pozitivnih elemenata u morskoj hrani, naročito kada pričamo o ovoj temi. Jer jod jako dobro reaguje sa ostalim, da kažem, bilo da je to možda mangan, gvožđe, cink, selen, magnezijum i tako dalje, svi su oni negde u nekoj mreži i zavise. E sad, anemija je takođe ovde česta i onda tu uvek dolazi u prvu pomoć, jel te, gvožđe, B12 i tako dalje. Hladnoća i malaksalost je čest pokazatelj. Proverite koji su vama nivoji. Ali, ako nema nekih, da kažem, kontraindikacija, jako dobra hrana, goveđe jetra, neke vrste mesa. E sad, to sve zavisi i od vas, da li to vama okej, zato što i jetra treba, neke osobe trebaju biti pažljive, kada, na primjer, možda malo više jedu jetru, jetrice, kako god. Mnogo je važno da ako vam je nizak nivo kiseline onda u želucu, onda se dešava da ta apsorpcija gvožđa i B12 vitamina je automatski slaba. Znači, vraćamo se sad, imate onaj video o stomaku, kod mene, da jednostavno sve što možemo uradimo prirodno. E sad, bio je interesantan komentar ovo što ja imam kao uzrečicu, sad, neko napisao ko je taj sad. Tako da, eto, se nasmejemo. Mislim, hvala vam, malo pre kad sam pričao o komentarima, ima, da kažem, 99,7% pozitivnih komentara. Naravno, uvijek bude, mislim, ljudi nemaju što da rade pa pišu neke ružne komentare. Tako da, to je sve negde prirodno. Međutim, eto, da vam se zahvalim na puno, eto, i lepih reči i što pišete komentare koji imaju smisla da pročitaju drugi ljudi, jer ja ne mogu sve da kažem u jednom videu, a onda kad čuju vaše neko dopunsko izlaganje, to je korisno. Automatski i pod broj 1 ljudima koji to čitaju, a i meni, jer volim i vidim da su ljudi spremni da dele, da kažem, znanje. Idemo dalje. Dijabetes, naročito ova periferna neuropatija, je jedan od isto onako čestih ovde, nažalost, simptoma, to jest njeni simptomi su između ostalog i te hladna stopala noge, iz kog razloga, zato što visok šećer oštećuje te mikrokrvne sudove, oštećuje samim tim i proteine, pravi lepljive naslage, blokira protok krvi, kroz ishranu dosta toga balansira. Mnogo je važno da kad pominjemo onaj intermittent fasting, i
taj unos niskog nivoa ugljenih hidrata, to pravi veoma dobre rezultate, ali naravno uz konsultaciju sa lekarom. I ponekad ljudi odu, tipa provere šećer ili nešto urade i kaže pa meni rezultati nisu dobri. Nemojte da čekate kad već postane mnogo nepodnošljivo. Na prve neke znake odmah, kažem, kod lekara i to je to. Kada krećete, na primjer, sa dijetama, potpuno je prirodno s neke strane da vam noge budu hladne. Zato što se samim tim ceo sistem adaptira na drugu klimu, na drugi režim rada i onda se malo hormoni uzburkaju, pa im je potrebno vreme dok se stabilišu. S druge strane, naš bazalni metabolizam je interesantna stvar, zato što često ljudi koji idu na raznorazne neke dijete, ali mnogo dijeta kada se rade nestručno imaju onaj jojo efekt. I onda kada bombardujemo svoj organizam, da tako kažem, tipa restrikcija, ne jedemo ovo nikako, pa onda jedemo ovo do maksimuma, znači restrikcija, preterivanje. Telo non stop nekako žonglira i onda metabolizam shvata sve kao neku opasnost. I onda postepeno, vraćamo se na suštinu, on kaže dobro, ajde povučemo svu krv, svu cirkulaciju ovde, gde je ono najbitnije, a ova periferija džene. Pušenje, kofein, definitivno utiču, zato što nikotin sužava krvne sudove i automatski se smanjuje protok krvi. S druge strane, kafa, energetski napici, imaju takođe osobinu da rade tu vazokonstrikciju i onda možete i to da primetite ako pijete nešto od ovoga, probajte malo izbaciti. Po kući, na primjer, pogotovo sad u zimskim mesecima, nemojte bosi, nemojte u nekim tankim čarapama, znači ono ko što su babe pričale, vuna je ono najbolja stvar, sad sintetika ko voli i ostalo sve, ali ona zadržava. Znači, kad imate, ne znam, otoke, proširene vene, neka medicinska zdravstvena stanja, kompresione čarape isto pomažu. Što se tiče patika, gledajte da imate one dobre uloške, da je anatomski tako noga, da tako kažem, onako da se drži sa svih strana. Ako vam je hladno, imate nizak pritisak i na keto ste možda nekoj ishrani dijeti, dodajte so vodu. Ako vam je hladno u celom telu, umor, suva koža, moguće da se nešto dešava sa štitnom, možda vam treba joda i selena. Ako vam je hladno, posjećate trn, onako da vam trni dole nešto, utrnulost stopala, moguće da se nešto dešava na nervnoj bazi, u smislu da vam možda fali B1, da je možda neki problem sa šećerom. Ako vam je hladno i imate, onako da kažem, malokrvnost, što bi rekli, gvožđe B12, hrana, treba da se proveri šta se dešava sa stomakom, sa crevima. Ako imate hladno, plavetnilo, bol, definitivno možda nešto tu u vezi neke i ne daj Bože tromboze, pravac lekar. Znači, probajte, iskombinujte ovaj napitak što sam rekao, lagani pokreti, više puta dnevno. Ako sumnjate na nešto, odmah kod lekara, probajte ove kupke, hladne kupke, ili one kontrastne toplo-hladno, naravno sad evo ponovno ponavljam, to uradite ako ste zdravi, ako nemate problema sa možda nekim srčanim bolestima i tako dalje i tako dalje. Mada kažem, to je malo, ne pričamo o onoj celokupnoj ko što se ljudi kupuju hladnom vodom i to je zdravo na svoj način, bit će video i o tome. Eto, možete mi napišete baš komentar. Da li koristite nešto od ovih varijanti? Naravno, pomenuh vežbice. Imate dosta vežbi za listove, za stopala, za članke i gledajte da se vi ugrejete, da sredite metabolizam, da izbacite pušenje, kofein, rešite se šećera i onda automatski ćete primetiti progres. Ako imate neke još savete, nešto što bi vi već napisali kao vaše neko iskustvo, komentar ostavite obavezno, volim ja da pročitam kvalitetne, konstruktivne komentare, naravno i vaše pohvale, konstruktivne kritike takođe, kada je to stvarno ima nekog smisla, sve je to super, tako da eto, veliki pozdrav od mene i hvala vam na gledanju, pa se vidimo u nekom od narednih videa. Veliki pozdrav!